Evo nas na licu mesta, dogovorili smo se ovde da se vidimo. Hajde malo, ima tu, kad smo došli, ovi psi se raduju kao da su videli nekog najdražeg. Da nisi ti, one bi umrli od gladi ovde. Pa možda i ne bi baš oni umrli od gladi, da ja ne kažem sad, on njima tu izbuse mleka i da on njima tog mleka. Nađe taj hleba sasušeni u tim kontejnerima, on to njima da. I tu i tamo iz kasapnice mu dadu ove kosti, on to malo onako žive, sve njemu, njima spremi. Ovo, bili su i mršavi, ali bili su nekad i puni krpelja i puni buva i sve ja to moram da kupim. I ti čistiš? Pa ne, kupim ove ampule. Aha, i dolaziš ovde? Dolazim da im pomognem, naravno. Skoro svaki dan ili kad možeš? Pa drugi, treći, pa, kad mogu. Gledam kako ti se raduju. Malo pre smo našla si tu jedno uginulo pilence. Ajde mi sad, evo ga ovaj, tvoj ljubimac. Da, to je pas koji je, to je pas od nekog, sećam se, neko vojno lice. Ajde ovo divlju svinju da vidimo, šta si mi rekla za nju? Ona... Kusturica će da radi film. Sa Monikom Belucci. Moniko Belucci. I divlja svinja. Je li opasna ova svinja? Ne, ona je već više toliko... Uđite, samo slobodno ruku promucite. Slovo. Evo je. Je li je ima unutra? Ima je. Ima je. Naravno. Svinjo jedna. Evo, čuje se. Kukuruz, da li je on kukuruzom hrana? Da. Hm? Da, da. Koliko ima tih pasa? Sada su... 2, 3, 4, 5, 6. Šest. A šta mu je ovo sve tu? Pa ne znam, evo. Gledaj ovo šta je. Ima koke, a? Da. Malena, nisi valjda pojela pile? Pa mora, ole. Hmm? Ima mačaka koliko hoćete. Ovde šta je? Evo ga, bili mu najavili. Šta je ovo? Jarac? Jarac. Gle, kakav je. Parovi Maldivi. Da. Eno ga ide. Nije ona. Kako će da se obraduje kad me vidi? Husky. Jel on dolazi, kako dolazi, biciklo? Da, on dolazi biciklo. Ti si mu tajming utvrdila, kako on kad izlazi odavde, gde spava? Ja generalno vidim njega prepodne i vidim ga popodne kad vodi sad ove koze u ispašu. Pa ne spava valjda tu? Ne, tu nikad, nikad, ne. Ovo šta je ovde? Ah, to je nešto. Hm? E pa neka vide belosvetske televizije o kome pišu. Evo. Leglo zaraze, gledaj. To vam je to. Gledaj. I koliko ima dosta? Ima. Pa generalno, dobro. Generalno ovde, ja mislim, nisam ih ja baš zatekla, ali čujem, tu se pije, tu su flaše nekad. Mislim, nema. Pa dolaze li mu neki ljudi? Ne dolazi. A si videla, ovi silni pišu, ajde da ne pominjem ove belosvetske, ovi naši isto, čak ovaj ga zove u da li je to provala neka bila u Parade. Si videla nekad nekoga od medija? Ovde da, jesam, evo i mača je uginula, evo. Nemo, juče sam rekla da... Au, gledaj ovo. A nije. A nije. Ali hoće, uginuće. Uginuće njih puno, jer nemaju generalno šta da jedu. Pa tu su bili novinari B92, kada je on trebao da prima tu vakcinu i onda su oni bile ono, jel te, nošnje. Ja ne znam, taj još jedan lik je bio sa njim, ja ne znam ko je taj čovek. Pa gde li su ga kupali, čoveču? A da, bio obuko nošnju, belu da, košulju. Da, ja sam bila tu, kad se sve to odvijelo, ja sam mislila da su ljudi došli
zbog ovog, ne znam, ovog, svega ovog. Međutim, oni su rekli da njima ovo ništa nije zanimljivo, da je on njima... Nije ovo zanimljivo? Ne. Da je njima zanimljiv Panta koji je pećinski čovjek i koji sada ide na vakcinaciju. E, to je bilo. Ja sam onda, naravno, da ne pričam, ja sam se svađala sa reporterima i tako dalje. Ne, nisam se svađala, mislim, ja sam njih isto pitala, jel vama ovo nije zanimljivo, ovi mučenici, ova čuda. Mislim, mene ljudi pogrešno ne shvataju, mene niko ne tera ovo da radim. Ali ja ne mogu ovo da gledam kako se muči, ne mogu da gledam ove ljude i nije su mi jasni ljudi koji stalno ovde prolaze. I baš ih briga. Niko ne reaguje ništa. Baš. Pa ajde šta da kažemo, koga da zovemo? Da prođe gospodin gradonačelnik ovde s druge strane da malo šeta ili komunalac da očiste sve ovo? Sve to treba pokupiti na deponiju. Ja stvarno ne znam gde će on sa svim tim, meni to nije jasno, gde će sa ovim. Ma i odakle to sve skuplja, gledaj. Pa to sve da on dovuče, ne znam odakle, to on uvek na bicikli ima, brdo to sve ćuprima. Sve i svašta, da. Brdo to ćuprima ima, granja, ne znam, svače.